I kažem, slađa je super, znači mi smo stvarno drugovi, ono što je bilo kao muvali se ovo, ono, nismo se ja i ona nikad muvali. Jednostavno imali smo neki drugarski odnos, znači da, kao dobra, i sa Majom, znači što imam, znači i drugarski odnos. Ne postoji drugarsko flertovanje. Ma nije bilo ni flertovanje, kako flertovanje. Pa šta je stvarno, bilo onda? Znači, evo ga Brendo, znači svako jutro smo pili kafu, znači zajedno. Brendo, je li bilo nekih dvosmislenih tu priča i tako? Bilo zezanje. Između svih njih, ko da. Koje zezanje? Ne možeš meni kao ženi objasniti ja ta zezanja. Ne. I odmah sečeš. Šta kažeš? Odmah sečeš, zezanje, znači pa nema. Pa dobro, ne samo postaviš u drugu nije, situaciju nije, stvarno, da se neko znači, zezao. Nije, slađa je super devojka. Sami seku. I imamo zajedničke drugove i prijatelje, znači kao što poštujem, znači Maju, nju, znači i sve, znači za drugarke, tako da ja nisam imao ovdje, znači u ovoj sezoni, znači nisam imao nikakav ljubav. Ali da je tu neki zdrav drugarski odnos, da se ne bi prosto te neke granice u toj verbalnoj komunikaciji dešavale. Barem ja tako sa mojim drugovima, kad su drugovi u pitanju. Ali nemaš sa drugovima, pa imaš kao dvosmernu komunikaciju. Pa dobro, vidi, može i tako da se uzme. Ili kome znači, kako dozvoliš. U stvari, kako sa kojom ženom suštini, i kako kojim muškarac. U suštini mi ništa nismo imali. Nekoj ženi možeš da se obraćaš sa ružnim rečima ili sa malo provokativnim. Ne kažem ružnim u tvom smislu, nego generalno. Ja nisam sa ružnim rečima. Ne, nego kažem, možda možeš u nekoj komunikaciji sa ženama, pa to, kako se to zove, sprdnja i šala. Pa to je šala, pa i da se neči, šališ šala, malo na... Sprdnja, da. To nikad jeste. Neću razumeti muški mozak. Hajmo da pogledamo... Bogu hvala. Hajde da pogledamo Boki.